Prolećni Vivaldi forum pod nazivom Srbija zemlja blagostanja počinje sutra na Mokroj Gori. Tim povodom gost vesti je osnivač Mokrogorske škole menadžmenta Srđan Jenićijević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Šta je specifično ove godine? Kakve iznenađenja se spremaju na Mokroj Gori? Najveće iznenađenje ove godine imamo da se virus o ideji da Srbija može da postane društvo blagostanja širi. Prošle godine smo tu ideju testirali, postavili preduslove koji bi bili neophodni da Srbija ima da bi mogla da krene na putu blagostanja, a ove godine tu temu dodatno produbljujemo sa time šta bi trebala da bude misija, vizija i sistem vrednosti nekog društva u kome bismo svi bili zadovoljni i srećni da živimo, i pojedinci i zajednice. Ko su predavači? Šta je ono što učesnici mogu da nauče ove godine? Pa, ova vrsta foruma je debatnog tipa, nije predavačkog tipa. Učesnici su 70-ak ljudi koji su iz različitih profila društvenih delatnosti, od privrede, medija, kulture, sporta i preduzetništva. U diskusiji će ove godine učestvovati i poznati novinari, urednici medija. Šta se time postiže? Tako je. Pa, ove godine produbljujemo temu sistema vrednosti kao jednog od osnovnih preduslova za društvo blagostanja. Ukoliko želimo da imamo stabilno i ravnotežno društvo, moramo da imamo svi zajednički sistem vrednosti u koji verujemo i koga ćemo se pridržavati. U tom smislu smo pozvali u pomoć Udruženje novinara Srbije i vodeće ljude iz srpskih medija da nam pomognu da zajednički razumemo šta je taj sistem u kome bismo svi bili zadovoljni da živimo i da ga zatim popularizujemo. Vi ste nedavno bili u Riju na međunarodnom skupu preduzetnika i šta ste tamo čuli? Da li svet izlazi iz ove krize i šta je glavni problem svetske ekonomije? Da, ono što je glavna poruka sa najvećeg svetskog kongresa u preduzetništvu koji je ove godine bio održan u Riju je da zapravo inovacije, inicijativa i uopšte društvena aktivizacija koja se zove preduzetništvo u ekonomskom smislu jedini zapravo izlaz iz svetske krize i pojedinačnih ekonomskih problema koje imaju i velike i male zemlje. I na to težište i na tom težištu se zapravo zasnivao kongres i to je, ja mislim, i za mene bila vrlo zanimljivo iskustvo koje se može svesti na jednu činjenicu da ekonomija sama po sebi ne može da raste. Mogu da rastu samo pojedinci koji čine tu ekonomiju. Da prevedem to na naš, da kažem, jezik je ukoliko je seljaku dobro, ukoliko je malom privredniku dobro, ukoliko je zanatliji zaposlenom dobro, onda mora da bude dobro i državi. E sad, u skladu sa svim tim što ste rekli, šta je bitno promeniti u Srbiji? Koliko taj preduzetnički duh postoji kod nas? Vi ste bili na čelu nekih velikih kompanija, imate iskustva. Šta kažete? Preduzetništvo u Srbiji je u jednoj solidnoj krizi, kao što su i ostale delatnosti ili većina delatnosti u kojima živimo. Zbog toga što je opterećena krizom spada, broj zaposlenosti, ljudi zatvaraju svoje preduzetničke inicijative i smatraju da je uvek jednostavnije i lakše u ovom trenutku raditi za javni sektor ili negde gde postoji neka vrsta sigurnosti. Ukoliko bismo želeli da revitalizujemo Srbiju i ekonomiju Srbije, mi moramo da kreiramo najmanje 30.000 radnih mesta godišnje, a to je nemoguće samo kroz makroprojekte. To je moguće isključivo kroz inicijativu i ozbiljne povlastice za samozapošljavanje onim ljudima koji misle da sami sebe mogu da uhlebe i da uhlebe druge i da tako podignemo zapravo stvaranje nove vrednosti u zajednici u kojoj živimo. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vam, prijatelj.